Mnogi ljudi kažu isto. Kažu zemlja mi je lepa, crna, mekana i rastresita, ali biljke nekako stoje. Ne propadaju, ali nema ni rasta, ani uroda. Ako ti se ovo ikada desilo, važno je da znaš jednu stvar. Zemlja zaista može da izgleda savršeno, a da bude praktično mrtva. Većina ljudi pod dobrom zemljom podrazumeva ono što vidi. Ali biljke ne žive od izgleda, već od onoga što se u njoj dešava. Zemlja može biti crna i mekana, ali i bez dovoljno života u njoj. Bez mikroorganizama koji pretvaraju organsku materiju u hranu za biljke. U takvoj zemlji biljka preživljava, ali ne daje rod. Zato je prvo i najvažnije pitanje, da li je tvoja zemlja živa? Najlakši način da to prepoznaš je po mirisu. Uzmite šaku zemlje i protrljajte je među prstima. Zdrava zemlja ima blag, prijatan miris, sličan šumskom mirisu zemlje. Ako zemlja nema gotovo nikakav miris ili miriše prazno, to je znak da u njoj nema života. Ako miriše kiselo ili ustajalo, verovatno je previše zbijena ili stalno vlažna. Dakle, ako zemlja nema dobar miris, rešenje nije u dodavanju još hrane, već u dodavanju organske materije i vremena. Drugi važan znak je u strukturi same zemlje. Navlažite malo zemlje i pokušajte da je oblikujete u kuglicu. Ako se zemlja raspada čim je dotaknete, zemlji nedostaje vezivna struktura. Drugo, ako se pretvara u lepljivu masu koja se ne mrvi, previše je zbijena, zdrava zemlja treba da drži oblik, ali da se lako mrvi pod prstima. Ako se zemlja previše raspada, treba joj organska materija. Ako je previše lepljiva, treba joj vazduh i strpljenje. Treći znak dolazi ispod površine. Zabodite prst, štap ili mali alat u zemlju. Ako prst prolazi lako nekoliko centimetara, onda naglo stane. Ispod toga postoji zbijeni sloj. U tom slučaju biljke imaju plitak koren i brzo stagniraju, iako zemlja gore izgleda savršeno. Rešenje ovdje nije stalno kopanje, već postepeno poboljšavanje strukture kroz organsku materiju i manje gaženja. Četvrti znak daje sama biljka. Ako biljka ima mnogo listova, a malo cvetova ili plodova, često ima previše azota ili vode. Ako sporo raste, ali izgleda čisto i zdravo, to znači da ima hranljivih materija dosta, ali da one nisu dostupne. U oba slučaja, dodavanje još đubriva obično pogoršava stvar. Peti znak se vidi posle zalivanja. Ako voda stoji na površini, zemlja je zbijena. Ako odmah nestaje i zemlja se brzo suši, nedostaje struktura. Zdrava zemlja bi trebala da upije vodu polako i ravnomerno. Kada sve ovo spojiš, miris, strukturu, otpor, ponašanje biljke i reakcija na vodu, dobijaš jasnu sliku stanja zemlje bez ikakvih testova. I najvažnije, nemoj pokušavati da sve popraviš odjednom. Zemlja se ne popravlja dodavanjem još stvari, popravlja se razumevanjem i strpljenjem. Ako ti je zemlja lepa, a nema roda, to nije neuspeh, to je signal da nešto u sistemu ne funkcioniše. Kada naučimo da čitamo te signale, naša bašta, naš vrt prestaje da bude borba i postaje saradnja. To se najbolje vidi na primjeru voća. Ovdje imam posađenu jednu lesku. Moja zemlja je prilično kamenita, dakle kvalitetna je, zdrava je, ali ima mnogo kamena. U takvom slučaju ne mogu da ostavim zemlju jer koren ne može da se probija kroz kamenje. Šta uraditi? Jednom se prokopa jedan veliki krug od metar i nešto od biljke, povadi se kamenje, doda se finog đubriva i ta zemlja se više ne dira. Osim što možete naravno preko zime da bacate organske materije od ostataka hrane, kao što imam ja ovde,
kako bi to privlačilo mikroorganizme i kako bi ova zemlja nastavila da bude zdrava, plodna i živa. Nakon toga ovo više ne treba dirati, treba pustiti zemlju da se sama razvije u jedan živi ekosistem.